Don Mario, le rogamos que nos acompañe en el escenario. Dame y gospodo, gospodin Mario Vargas Llosa. Prepuna pozorišna sala Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu bila je na nogama i gromkim aplauzom dočekala i ispratila u ponedeljak 22. juna slavnog peruanskog pisca Maria Vargasa Ljosu. Čuveni Nobelovac govorio je o književnosti, svom detinstvu, pozorištu, radu, svetu u kome živimo pred 1400 ljudi i istakao da je kao pisac govorio pred ovolikom publikom samo prilikom posete Peru po dobijanju Nobelove nagrade. Uvodnu reč imao je najveći stručnjak za hispansku književnost, profesor dr. Dalibor Soldatić, nakon čega je Mariju Vargasu Ljosi uručena nagrada Milovan Vidaković, koju dodeljuje Međunarodni festival Prosefest. Oduvek vas je fascinirao, kako kažete, taj čudesni proces nastajanja fikcije. Kakva je ta večna vatra književnosti, odakle izvire njena magična moć? Čak pomaže da zaboravimo na strah tokom letenja avionom i da li je književnost vaša strast ili vaša profesija? Yo creo que es mi vocación y creo que nació del placer. Mislim da je to pre svega moja profesija, rođena iz neizmernog zadovoljstva, knjiga koje sam čitao u detinjstvu. Naime, u to doba je bilo teško za mladog Peruanca, mladog Latinoamerikanca, da odluči da se u budućnosti bavi pisanjem i da od toga živi. To je u to doba u Peru bilo, tako reći, nemoguće. Naime, nisam se ni usuđivao da pomislim da ću jednoga dana biti pisac, profesionalni pisac, razmišljao sam o tome da budem novinar, profesor, ali od malena me u svakom slučaju ovaj poziv privlačio. Ja sam upisao dva fakulteta, književnost i pravo. Ovo drugo sam upisao, ne bih li zaradio za život, a tih godina sam otkrio strast koju osjećam prema književnosti i pokušao sam da organizujem svoj život, svoje vreme i svoju energiju tako da bih je usmerio ka književnosti. U neku ruku ključne godine vašeg života bile su one koje ste proveli u Barseloni, gde ste 1963. godine objavili svoj roman Grad i psi, dobili veliku nagradu Biblioteka Breve i tamo inicirali zapravo bum hispanoameričke književnosti koja je do tada u svetu bila praktično nepoznata. Da li ste u to vreme imali svest o tome koliko je to značajno da ste protagonista začetka jednog jedinstvenog književnog fenomena? Mire, yo creo que al principio nadie advirtió lo que significaría este movimiento. Mi u početku nismo uopšte primećivali značaj tog pokreta. Mnogim piscima, kao i meni, otkrio se značaj i uopšte činjenica da smo Latinoamerikanci i da pripadamo tom kontinentu tek kada smo stigli u Evropu. U Peru se u to doba nije znalo šta se dešava u okolnim zemljama. Izuzetci su bili Argentina i Meksiko, oni su imali izdavačke kuće i časopise, a pisci su se zadržavali u okvirima svojih zemalja. Knjige, tako reći, nisu cirkulisale, Kolumbija, Ekvador, Čile, i pisci iz tih i mnogih drugih zemalja bili su isključivo u nacionalnim okvirima. Dakle, mi smo počeli da se zanimamo u neku ruku za latinoamerički kontinent tek kada smo došli u Evropu, odnosno u Francusku. Tek tada smo upoznali neke pisce sa kojima smo delili zajedničke teme, zajedničku problematiku i tek tada smo zapravo shvatili šta se objavljuje u Latinskoj Americi, uvideli da postoje novi, zanimljivi, ambiciozni pisci i taj bum latinoamerički američke proze je začet i raspirio se u Evropi, gde su se ti pisci upoznali, gde su se osetili da su članovi iste porodice i Evropa je u tom smislu odigrala veliku ulogu u našem zbližavanju i u našem sprijateljavanju. Vivían en Europa o pasaban por Europa en determinados momentos, no? U vašim romanima ima mnogo biografskog, mnogo fikcije, mnogo istraživanja i zapravo želimo da vas pitamo kako postižete toliku raznolikost u svojim knjigama i pritom jezik kojim pišete obiluje takvim bogatstvom i takvom prirodnošću. Mire, prácticamente todo lo que he escrito en ficción, novelas o obras de teatro, relatos, moram da kažem da zapravo u svemu što pišem, u
svoj moj fikciji, bilo da je reč o pričama, romanima, pozorištu, polazna tačka je uvek lično iskustvo. To naravno ne znači da su svi moji romani ili sve moje priče autobiografske, već to je, dakle, moja polazna tačka. Sve knjige na kojima radim počinju od nečega što sam video, čuo, pročitao, što mi je neko ispričao ili što mi je ostalo u sećanju, neke slike koja mi je neodoljiva u glavi i koja mi pomaže da razvijem maštu i tada hvatam beleške, pravim nacrte, započinjem pravi proces jedne priče koja će pre ili kasnije postati roman, pozorišni komad ili pripovetka. Dakle, ne počinjem dok ne razvijem tu ideju, dok ne zabeležim, dok ne napravim ozbiljnu šemu i dok ne budem siguran da želim da se posvetim toj ideji. Kada tu odluku donesem, ne ostavljam delo dok ga ne završim. Među likovima u vašim romanima, među kojima ima onih koje naročito volite, odnosno onih koji su prisutni u nekoliko vaših knjiga ili pozorišnih komada, voleli bismo da znamo koji su bili najposlušniji, a koji najneposlušniji kada ste ih stvarali. Bueno, como a muchos escritores, pues cuando escribo una historia siempre me llevo sorpresas. Moji likovi, kao i kod mnogih drugih pisaca, umeju da budu i iznenađenje. Naime, ja uglavnom u početku znam glavne likove, znam sporedne likove, međutim, dok pišem, neki od njih se izgube, neki izgube glavnu ulogu i suprotno, neki koji su u prvi mah bili sporedni likovi, istaknu se na prvu poziciju. Od svojih likova nekada dobijam ideje, opet ima onih likova koji nestanu, neki me fasciniraju, ali zapravo me čitav proces fascinira i nikada ga do kraja nisam razumeo šta se to zapravo dešava dok pišem. Naime, mislim da pisac kada stvara mora da pokrene sve u sebi. Znanje, razum, instinkte, strasti, intuiciju i da, naravno, tu postoji i jedan deo procesa koji je nesvesno tu kod nas, ali u svakom slučaju je to kreativni proces koji ima svoje zakone i koji me orijentiše i usmerava. Y con esas materias que uno tiene siempre muy reprimidas en el fondo de la conciencia y que en el trabajo creativo salen a la luz y a veces orientan la historia de una manera que uno mismo no podía sospechar, ¿no? Htela bih da vas pitam koja je po vašem mišljenju uloga, pa čak i dužnost pisca u društvu. Naime, koji je zadatak današnjeg intelektualca? Na koji način nam književnost i umetnost daju slobodu i podižu svest? Yo creo que la primera obligación del escritor es escribir bien, escribir de una manera rigurosa, original. Mislim da je umetnička obaveza pisca pre svega da dobro piše, da piše dostojanstveno, da piše originalno, da forma kojom piše bude ubedljiva za čitaoca. To je, dakle, njegova umetnička obaveza. Što se građanske obaveze tiče, mislim da suštinski nema velike razlike između pisca i građanina kada je reč o društvu. Mislim da je učešće pisca u javnom životu neophodno, podsticajno, vrlo značajno i potrebno. Naime, u trenutku kada jedan intelektualac, jedan pisac piše, on ističe značaj svoje ideje i svojih vrednosti u javnosti i time doprinosi da jezik društva, jezik politike, koji je često i brzo umrtvljen, pun klišeja, pun slogana, postane autentičan, nepatvoren, da bude manje laži, da građani više veruju, da bude više istine i da komunikacija sa građanima bude bolja. Mislim da ima onih koji smatraju da je književnost puka zabava i ništa više. Ja tako ne mislim. Ja mislim da je književnost aktivnost koja i tekako u nama izaziva ogromno zadovoljstvo, ali isto tako mislim da književnost ima mnogo značajniju ulogu u društvu. Naime, svet u kojem živimo je pun loših stvari, loše je sačinjen
i dobra knjiga tu mnogo može da pomogne. Lepota, dubina, složenost jednog romana, jedne izuzetno ispričane priče, u neku ruku je kontrast onome što čini stvaran svet oko nas. Ujedno, takva književnost nam ukazuje na to koliko je svet u kome živimo nesavršen, koliko toga nedostaje u ovom svetu, ali mislim da uz umetnost i književnost svet može i mora biti bolji i da istovremeno čitaoci moraju zauzeti kritički stav prema društvu. Para que haya progreso humano. Creo que no hay progreso cuando empezamos a pensar que el mundo está bien hecho i que no puede ser mejor de lo que es. Ovde večeras, kad smo već kod čitalaca, ima vaših čitalaca svih generacija, ali u svakom slučaju, pre toga bismo voleli malo da progovorimo o pozorištu. Naime, mi smo večeras u teatru, vi ste između ostalog dramski pisac, napisali ste 10 pozorišnih komada, u nekima ste i glumili. Prvu nagradu u životu dobili ste za svoje dramsko delo Inkino bekstvo, 52. godine. Pozorište je bilo vaša prva ljubav, koja i danas traje. Šta je to što vas privlači teatru? Mire, yo vi cuando tenía, era muy joven, muy niño en realidad, una obra de teatro de Arthur Miller, La muerte de un viajante. Ja sam pozorište upoznao veoma mlad, praktično sam bio dečak. Bilo je to kada sam video predstavu Smrt trgovačkog putnika Artura Millera, koju je izvela jedna argentinska trupa i tada sam zaista imao veoma snažan utisak. Bilo je to prvi put da uviđam složenost i veličinu mogućnosti koja nudi pozorište, odnosno kako je moguće priču premeštati iz prošlosti u sadašnjost i obrnuto, i tada mi se ukazala vizija celovitosti jedne priče, jedne povesti na daskama. Mislim da je to što glumci otelovljuju neku priču suština. Glumci koji svojim telima, svojim glasovima dočaravaju neki lik kao stvarnom životu, to me je oduševilo, to me je fasciniralo. Da je tada, u to doba, početkom 50. godina, u Limi bio razvijen pozorišni pokret, da je bilo uopšte razvijeno pozorište, mislim da bih bio dramski, a ne prozni pisac. Generalno me pozorište zaista fascinira. Mislim da su pozorište, odnosno dramski komadi i roman, dve forme fikcije. Pozorište mora biti sintetičko, mnogo konkretnije, roman dozvoljava obimnije pripovedanje. I to je nešto što jedno drugo ne isključuje. Dakle, ja jednako mogu da pišem i pozorišni komad, i dramski tekst, i roman naizmenično, i to u neku ruku i činim. Zapravo me intrigira to što priče za pozorište moram da usmerim na jedan lik, na jednu anegdotu, dok u romanu imam jednu veliku slobodu i to je svako na svoj način izuzetno autentično. Dos maneras de contar muy diferentes, aunque ambas construyen ese mundo riquísimo que es el mundo de la ficción, ¿no? Ovde večeras ima vaših čitalaca svih generacija, ali ima mnogo studenata, pametnih, vrednih čitalaca, dobre književnosti. Neki od njih će možda jednoga dana postati pisci. Koje savete biste im dali? Bueno, yo creo que un escritor no necesita consejos, va descubriendo poco a poco el tipo de escritor que quiere ser y también... Mislim da piscima ne trebaju neki naročiti saveti. Mislim da će mladi pisci sami malo pomalo otkriti kakvi žele da budu. Bavit će se psihologijom, otkrivaće načine pisanja kroz praksu. Moram da vam kažem da s moje tačke gledišta postoje dve vrste pisaca. Jedni su oni koji misle da su rođeni geniji, poput Remboa, koji je sa 12-13 godina već pisao remek dela. To je s jedne strane zadivljujuće, a s druge deprimirajuće. I pre svega izuzetno retko. Druga vrsta pisaca su oni koji se ne rađaju kao geniji, već koji stvaraju svoju genijalnost na osnovu istrajnosti, discipline i napora, poput Flobera. Naime, ja sam vrlo rano otkrio da nisam genije, ali me to nije demoralisalo, već mi je pomoglo da radim i zahvaljujući romanu Madame Bovary i ovom velikom francuskom piscu, zapravo sam počeo samom sebi da pomažem u kom smeru da idem.
Naime, Flaubert se nije zadovoljio osrednošću. On je shvatio da želi da radi i pomoću discipline i istrajnosti malo pomalo razvio se u jednog od najvećih pisaca. Dakle, moj savjet mladim piscima bio bi da ne očajavaju, već mnogo da rade na sebi, da talenat nije samo nadahnuće, da treba čitati, da treba duboko u sebi osjećati i ispoljavati ljubav prema književnosti i da treba imati kritičku svest. To je put ka kvalitetu i put ka dobrom piscu. Polako, privodeći kraju ovaj razgovor, želimo da pitamo gospodina Maria Vargasa Ljosu šta sada piše i čime će nas obradovati u neko dogledno vreme. Naime, vaš novi roman koji trenutno pišete imaće naziv Pet uglova. To je naziv jedne četvrti u Limi sa petougaonom raskrsnicom, pa bismo voljeli da znamo kako nastaju uopšte nazivi vaših romana i ako budete voljni da nam otkrijete neki detalj iz novog romana koji pišete. Es una pregunta muy interesante porque el título tiene para mí una gran importancia. Mientras no encuentro el título que siento que corresponde a la historia que quiero contar, esta historia permanece en una niebla, en una confusión de la que solo va saliendo cuando encuentro el título. Ovo je veoma zanimljivo pitanje. Naime, meni je veoma važan naslov kada pišem romane i ima, dešava se da se zapravo mučim dok ne nađem pravi naslov za neki roman koji mi odgovara, koji je adekvatan za radnju, jer do tog trenutka roman mi je prilično maglovit. Naime, naziv, naslov romana je za mene simbol i sinteza priče koju pišem. Dakle, u mnogome mi pomaže trenutak kada konačno otkrijem naslov svog romana. Ovde u ovom slučaju, u romanu koji se zove Pet uglova, odmah sam tako reći znao kako će se knjiga zvati. Naime, kada dugo tražim, ne mogu da osetim pravi duh, pravu dušu svog romana dok se ne izborim sa tim problemom, sa problemom naziva. Naime, kod ovog romana koji trenutno pišem, naslov sam našao iznenada. Ta četvrt u Limi je bila veoma važna u kolonijalno doba, bila je centar društvenog, političkog, kulturnog života, a kasnije je taj značaj jenjavao. Dakle, reč je bila o prestižnoj četvrti u koju su dolazili boemi, gde se slušala kreolska muzika, gde su rođeni značajni peruanski muzičari i ta četvrt je u neku ruku prerasla u legendu, u mit koji je kasnije vremenom, nažalost, nestao. Četvrt je postala marginalna, došlo je do droge, nasilja, prostitucije koje su bile razvijene. Dakle, reč je o jednom uglu u koji se uliva pet ulica i čim mi je palo na pamet da bi moj roman tako trebalo da se zove i sama priča mi se razjasnila, i shvatio sam da je to tačka susreta mojih likova u romanu koji ćete čitati. Un rincón donde confluyen cinco calles y por eso se llama cinco esquinas. Y de pronto cuando tuve la idea de ponerle como título a esa novela Cinco esquinas, se me aclaró extraordinariamente la historia. Vi que había allí una especie de punto donde se encontraban los personajes, las distintas historias. Así que tengo la impresión de que a partir de ahora el trabajo será mucho menos penoso que hasta ahora. I pre nego što mu kažem na španskom, odnosno zamolim ga da zauzme prozu i da čita Ljosu, upućujem vas na ovaj divan slogan koji je Festival proze, Proze Fest, specijalno za ovu priliku osmislio. Dakle, zauzmi pozu, čitaj Ljosu. Neka to ujedno bude i poruka svima nama da od ovog trenutka pa nadalje što češće zauzimamo pozu i čitamo Ljosu. Mnogo vam hvala. Si, diga. Déjeme decir unas cuantas frases. Quisiera decirle al público que asiste esta tarde a este diálogo que me ha conmovido mucho ver que se reunía tanta gente y sobre todo entre ella tantos jóvenes para escuchar una charla sobre literatura. Créanme que en pocos lugares la literatura puede atraer a tanta gente como aquí en Novi Sad. Me alegro mucho
Desde luego por mí, que he tenido el placer de tener un auditorio tan nutrido, pero también por ustedes, porque creo que la literatura no solo es uno de los grandes placeres. Dirnut sam što je večeras ovde ovoliko ljudi i pre svega ovoliko mladih ljudi koji su došli da čuju priču o književnosti. Retko gde je književnost privlači ovoliki auditorijum i izuzetno me raduje što smo ovde večeras i što ste vi ovde večeras. Književnost ne predstavlja samo veliko zadovoljstvo u životu, već je to izvor jednog modernog života, jednog slobodnog života, jednog demokratskog društva. Nemojte dozvoliti da vama manipulišu, ne dozvolite da vas tuđa moć usmerava, negujte svoj kritički um, gradite bolju budućnost, a sve to možete činiti pomoću književnosti. Hvala vam. Već sljedećeg dana, uz nezapamćeno interesovanje čitalaca, u knjižari Delfi u Studentskom kulturnom centru Nobelovac Vargas Llosa potpisivao je svoje knjige. Gostovanje Marije Vargasa Llose u Novom Sadu i Beogradu omogućila je izdavačka kuća Laguna u saradnji sa Filozofskim fakultetom u Novom Sadu, Kulturnim centrom Novog Sada i Srpskim narodnim pozorištem.